Sinoć je tokom emisije Pitanja novinara i došlo do suočavanja bivših partnera Miljane Kulić i Nenada Macanovića Bebice. Miljana je prišla Macanoviću, sela pored njega, pa mu se obratila sljedećim rečima: ja uopšte nemam zlu krv prema tebi, kažem ti, ako ti nešto treba ili Teodori ili meni se slobodno obrati, rekao je Bebica, ja zaista teb ne ismijavam, jednu uvredu i provokaciju nećeš dobiti od mene. A što je moja majka najgora? Rekla je Miljana, to sad neću da ti pričam, moje lično mišljenje je da te je upropastila. Ako bude tema, ja znam na koji način ću je komentarisati, rekao je Bebica, ma ona tebe uopšte ne ferma, ne znam samo zašto to ako ti je toliko valjala. Samo zaobiđi moju mamu, evo tebe je tvoj tata, rekla je Miljana, jeste on meni dao mnogo u životu. Ja neću doći kod tebe na rođendan, ti Adora ako hoće, neka ide, rekao je Bebica, ti jedini i nisi pozvan. Ja imam neke svoje principe, rekla je Miljana, inače. Miljana je juče napuštala Jelitu i zbog zdravstvenih problema, o kojima je pričala kad se vratila u gore pomenutu emisiju. Miljana, kako si danas? Šta se desilo sa tobom? Pitao je novinar, ja sam upala na vrata i rekli su mi da mi je naglo HCG pao. Onda sam otišla kod ginekologa i rekao mi je da je trudnoća jako rizična i da sumnja da je vanmaterična. Ja sam se uplašila jer je rekao da je rizična operacija zbog toga što sam operisala želudac i slezinu. Nakon toga sam otišla u drugu kliniku i jedna žena mi je rekla da idem obavezno na kiretažu jer je vidjela u Švajcarskoj da on šeta pudlice devojkama i da je tamo žigolo. Ja se šokirala, skroz se ošamutila, odlazim kod ginekologa, daje mi progesteron i vraćam se ovdje sada i razmišljam, rekla je Miljana.